Рано на вечер, я сам Мирослав Зуха, и ово е MLM. Ово е една од најважнијих порука коју желим да поделим са ljudima, нарочито са новим ljudima. Када сте уклучени у неки бизнес, ви морате да уклучујете људе. Можете да идете и да продадете неки производ. Одличан производ и да зарадите доста новаца радиќи неки додатни посао. Али ако не уклучујете нови људе, нећете развити посао. То се неће десити. Годинама гледам људе како су забринути. Ко ће се уклучити у посао ако неће? Нађу троје или четворо, досађу им до смрти да се уклучи у посао. И они конечно пристану да се уключе. И кад се уключе, не ради ништа. Тако нисте постигли ништа. Ако погледате већину компанија, у кој има 30 до 50 луди, јер је то обично и најмањи број луди, који је потребан да бисмо извели заклучок. Ако имате од 30 до 50 луди, више од половине луди је ту, само зато што нећете да их оставите на миру. Ништа неће радити, жалит ће се, гунђати. И тако сав тај труд је узалуд. Ако имате икаку представу у својој глави како да радите овај посао и да га радите исправно, најважнија ствар је изабрати људе. Изабрати људе. Аматери покушавају да убеде људе. Професионалци бирају људе. Најважнија ствар је наћи неколико. Неки хоће, неки неће. Није важно. Ви тражите праву особу у право време у њихом животу. Сада ћу поделити нешто са вама веома сликовито. То је нешто што учимо људе, и ако то добро схватите и применјујете, то ће све променити. Треба да замислите да имате левак. Ово је левак. Сваког месеца треба у тај левак да ставите 40 људи. Не 3. Не 5, 40 ljudi svakog meseca da stavite u levak. Ono što većina ljudi radi kada počinje, stavi nekoliko ljudi, nekoliko rođaka. Stavi u levak. Stavi ujka džoku u levak i viče, zove ga. Hajde ujka džoko, izađi napolje i pridruži mi se. Ajde Đoko, izađi napolje i pridruži mi se. I nastavlja da viče na ujka Đoku, pokušavajući da ga izvuče iz levka. Ostavite ujka Đoku na miru. Stavite 40 ljudi svakoga meseca u levak. Naučit ćemo vas na bezbroj načina kako da dođete do njih. Ima dosta programa i načina kako da vam u tome stavite 40 ljudi mesečno unutra i 5, toro šestoro da izađu napolje. Od 3 do 6, šestoro. Želimo da dođete do tih od 3 do šestoro i zatim da ih obučite kako da počnu. Naravno, zato imamo program. I vi im pomognete da ispravno počnu. Ali tajna je u tome da stavite novih 40 ljudi u levak. Svakoga meseca, 3 do 5 ispadne napolje i vi im pomognete da ispravno počnu. Kada ih stavite unutra, nemojte ih ubeđivati da izađu napolje. Pustite ih da sami izađu. Problem je u tome, izazov je, ljudi ne stavljaju dovoljan broj ljudi redovno, dnevno, nedeljno, mesečno. Najvažnija stvar je odabrati ljude. Većina ljudi u ovom poslu treba da počne baš odavde. Iz levka. Zbog toga što ljudi odu i počnu da rade i uče mnogo naprednije stvari. O ličnom usavršavanju i mnoge druge vredne informacije koje su veoma bitne i dostupno. O ovome poslu
ali izostave ovo sa nekom. Ako ovo izostavite, nikada nećete stvoriti tim. Napunite svoj levak za 40 ljudi mjesečno. Ja sam Miroslav Zuha i vidimo se. Ćao!